Mnogi ne žele da koriste Facebook aplikaciju i Messenger zato što su čuli da te aplikacije mogu da pristupe nekim funkcijama telefona kao što su SMS poruke, lista poziva, mogu da menjaju status mreže, da šalju SMS poruke bez vašeg znanja i tako dalje. Rešenje je preći na browser verziju Facebooka, dakle u browseru ukucate facebook.com i tu se prijavite. Ali ako ne želite tako, možete da zadržite ove aplikacije, ali da im ograničite pristup nekim funkcijama telefona. Za ovo vam je potreban root, tako da ako ne znate šta je root, ukucajte pretrazi mog bloga root i pročitajte postove. Ako imate custom ROM, kao ja, verovatno ćete imati u opcijama podešavanje privatnosti i tu možete podesiti sve što vam treba, a ako nemate, onda možete instalirati Xposed aplikaciju i dodatak za nju pod nazivom Xprivacy. Ostavit ću oba linka u opisu klipa, pa možete instalirati. Bilo da ste instalirali ili da već imate ugrađenu opciju, podešavanja su skoro ista, pa možete me pratiti. Dakle, ući ćemo u zaštitu privatnosti. I ovdje imamo izlistane sve aplikacije koje su instalirane na uređaju. Potražit ćemo Facebook. Evo je. I dugo ćemo držati na Facebook aplikaciju. Ok, sad imamo ta podešavanja i kao što vidite tu su izlistane funkcije telefona. A sa desne strane možete odbiti ili dozvoliti aplikaciji da pristupa nekoj funkciji. Ja sam recimo za lokaciju stavio odbijeno, a možete staviti i dozvoljeno i uvek pitaj. Ako stavite dozvoljeno, aplikacija će uvek moći bez vašeg pitanja da pristupi toj funkciji telefona. Odobreno je odobreno, uvek pitaj, to je očigledno. Ako želite, možete iskopirati podešavanja koje sam ja uradio, a naravno možete i sami podešavati kako želite. Telefonske pozive sam stavio na uvek pitaj, zato što ponekad ako budem koristio, ko zna, pitaće me. Snimanje audija isto, kameru isto, vibraciju i audio fokus, jačinu zvuka, sve sam ostavio na dozvoljeno, čisto da bi dobijao obaveštenja i da bi imao vibraciju za obaveštenja. Pročitaj SMS poruke sam stavio odbijeno. Ako što vidite ovdje u zagradi piše da li je ta aplikacija koristila tu funkciju i kada je koristila. Recimo za čitanje SMS poruka nikad nije koristila. Za vibraciju aplikacija koristila pre 11 sati. 845 puta ukupno. Dakle, kad god stigne neko obaveštenje, zavibra telefon i to je to. Čitanje kontakata 13. avgust, dozvoljeno 2 puta, odbijeno 32 puta, znači 2 puta je aplikacija pristupila mojim kontaktima, onda sam ja ovdje ograničio pristup i kao što vidite odbijeno 32 puta. Dakle, još 32 puta nakon što sam odbio, ona je pokušala da pristupi kontaktima, ali naravno nije mogla. To je to što se tiče Facebooka. Skoro isto je za Messenger. Dugo držite na Messenger i ovdje imate ta podešavanja. Možete opet kopirati ova moja ili sami podesiti kako vam najviše odgovara. I to bi bilo to. U suštini možete ograničiti bilo koju funkciju telefona, ovoj aplikaciji. Ne morate uopšte blizati aplikacije i prelaziti na browser i tako dalje. Naravno, ako baš želite možete, ali postoji rešenje. To bi bilo to. Pozdrav!